Nadia Perkic, in my Drugari, dobrodošli svi u moj novi video i kao što vidite po naslovu, danas vam konačno snimam vlog sa jednog plesnog takmičenja. Nije bilo tih vlogova jer nije bilo plesnih takmičenja, a ja znam da vi obožavate moje vlogove i zato vam upravo danas snimam jedan vlog. Idemo kod frizera da napravimo frizuru za današnji nastup. Inače, meni su sva takmičenja plesta kao nastupi, tako da kažem. Tako da stvarno mi je nedostajala scena i danas će mi biti jako lepo. Verujem i vama kada budete gledali moj vlog. Nakon frizure ide šminka, snimit ću vam ceo proces, nakon toga krećemo. Inače, takmičenje je u Combank dvorani, tako da biće jako lepo i zanimljivo. I ne znam što da vam kažem. Sada možemo da krenemo kod frizera. Idemo! I punča je gotova, pogledajte kako dobro izgleda. I ljudi, evo javljam vam sada konačno, završila sam frizuru, već ste vidjeli frizuru, ja mislim. Trenutno sada ne možete da vidite, ali ja se šminkam. I moram što prije da završim, zato što jako žurim jer kasnim. Već znate da ja uvek svuda, zauvek ću da kasnim, znači ono, ne znam što više da vam kažem. Tako da ja ponovo kasnim na takmičenje. Ali dobro, nema veze, ju, kako ovo izgleda. Tako da sada moram da požurim i javljam vam se čim se budem našminkala. I možda vam tako budem snimala u toku šminkanja, ali ne verujem da ću uspjeti da se javim pošto jako žurim. Tako da mi se vidimo kada ja budem stigla na takmičenje. Okej, ljudi, sad krećem, nisam se uopšte našminkala do kraja, tako da ću nastaviti u kolima, mnogo žurim. Idem po Elenu, pošto ona inače ide sa mnom, to vam nisam rekla, tako da ću nastaviti moje šminkanje u kolima. I ne znam, inače, takmičenje u Combank dvorani, to sam vam već rekla. Tako da žurim, idem i vidimo se! Evo, konačno smo stigle, to je sa mnom Elena, nisam uspjela ništa da snimim u kolima, jer ne znam da li sam vam to pričala, ali meni je uvek muka kad god se vozim. Tako da iz tog razloga nisam. Iskreno jedva čekam da nastupam, imam nekih sat i po vremena do početka moje kategorije. Tako da jedva čekam, iskreno ne znam šta bih vam još rekla, tako da sad idem da se zagrejem, da obučem kostim i onda da vam pokažem kako to sve izgleda. Idemo! Pokažem gdje se ja preslačim. Znači, evo ovdje je zavesa, a ovdje su stolice, tamo su deca koja galame i koja su joj prepoznala. Ali dobro, bar sam našla negdje gdje ću da se preslačim, jer stvarno nemam gdje ovdje. Svi su tu, nekako neprijatno mi da se preslačim pred svima, već znate. Tako da, evo, ovo je moj kutak za preslačenje. Vi svi koji trenirate ples i koji idete na takmičenja, evo vam predlog kako možete da se presvučete iza zavese. I evo, spremna sam kao što možete da vidite, tako da sada idem da se islikam i onda da se zagrejem. Thank you.
in my bed. Jovana, javi se. Ćao. Znači, bile su divne, predivne sve. Tako je, upravo sam završila nastup, ja sam se savršeno provela. A tu Jovana da kaže kako smo mi izgledali kako smo igrali. Mislim, mi već to i same znamo, ali eto, Jovana, da vam potvrdi. E, ovo mi se najviše sviđa što je rekla, mi već to i same znamo. Znači, bile su fantastične, kao i uvek, pune samopouzdanja, divne i svesne. Kako da se Jovana i naučila? Tako da, čakam da vidim šta sam osvojila. Među prvo mjesto, In My Bed, koreografija Nataša Strajnić, moram da pomenem. Ta žena je stvarno neverovatna. Nađa, svaka ti čast, čekaj iz medalju, molim te, fotografi se mi. Hoćemo jednu fotografiju. I ljudi, konačno se završio ovaj današnji dan. Jako sam umorna, tako mogu da kažem. Tako da, mi smo ogladnale i sad idemo da jedemo, malo da prošetamo, pa onda idemo kući, tako? Da, da. To smo u Knez Mihajlovoj i eto, malo šetamo, idemo u neku kupovinu, nešto da vidimo zanimljivo da kupimo. Tako da ja ne znam kada ćemo mi da stignemo kući. Ja ću vam inače pokazati i zabeležiti koliko kupovina bude bila uspješna. Pogledajte me, molim vas, znači katastrofa, inače probala sam ovo pošto znam da je kao u trendu da se nosi, ali meni je katastrofa, iskreno, mislim vidite kako mi stoji, kao protiv požara, brate, ne znam kako da vam objasnim. Uglavnom, odlučila sam se da uzmem onu belu jaklicu, sad ću jedan da je probam i da vam je pokažem, jedno da odjavim video po drugi put. I evo, pogledajte,
Nju ću definitivno da uzmem, jako je lepa i ne verujete kako je mekana, kako je lepo ovaj materijal, mnogo je lepo. Tako da, to je bilo to što tiče ovog videa, ukoliko vam se sviđa obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa i obavezno da obratite na vam Instagram profilu i na TikToku, također se zovem Brkić Nađa i majice, moja BFF, možete pročiti samo na sajtu www.brkić.com. A mi se uskoro vidimo opet, volim vas, čao!